Anabelu, kada te je na čuvenoj svadbi pitala da plešeš sa Lunom. Jao, kako je Luna? Pozdrav za Anabelu, majko, volim te. Da, pozdrav za Anabelu. Anabela to nije učinila da bi mene isprovocirala i da bi bilo šta loše uradila tada. Samo je mene jedinog znala na toj svadbi od mlađih muškaraca. A ja sam htjela. Bila usamljena, jedno sam... Ona zna zašto je to ustala i učinila, mislim, to veze nima. Bio sam jedan ples, bukvalno je tražila bilo koga koji mogu da pleše sa njom jedan ples. Pošto niko neće da pleše sa mnom i onda. Ja sam tu bio jedini koga ona poznaje i ona meni zato prišla i pitala mi. Ja sam to učinio njoj prvenstveno. A srbama, 4-6. Lunu nisam ni poznao, tada nisam nikad u životu vidio. Tada je bilo prvi put u životu sam je vidio. Tako da, a drvo je htjelo da napravi neki konflikt onako malo među nas, jer čim je on tražio da ja plešem sa Kristinom, kao neki tajni zadatak, nešto. To je bio haos dok se to ne sazna, da je to u stvari tajni zadatak. Mislim, neko vjerojatno pretpostavio, ali da bi ja to objasnio, njim sam rekao da ne želim uopšte da prihvatam takve zadatke ni unapred. I za unapred da znaju, ako me budu ikad pozvali za neki zadatak koji može da utiče na odnos Marije Lune, da ne treba i da me zovu, da ću to uvek odbiti. Na kraju sam zbog toga i nagrađen. Da. Ali da si prihvatio, pa kad nešto zastaviš, to ćeš te tajni zadatak. Tajni zadaci od strane drveta mudrosti su izazov, dakle nisu provokacije. Pa dobro, neko dobi izazov da pokrade četak u kanali u sebi. Svakom živo da da koliko može podnijeti. Svakom ko se bila nabrati. Svakom drvo da koliko može podnijeti. Sljedeće pitanje je za Milicu.